farmere i sve gledalce, pozdrav suncu, i sve gledalce Pink televizije, sve moje prijatelje, porodicu, mamu, tatu. Ćao svima. Ja se zovem Sanela Vojinović, dolazim iz Stare Pazove. Imam 26 godina, bavim se pevanjem poslednjih 8 godina. Mnogi odavde znam iz klubova. Ima dosta mojih kolega, neke koje poznajem već. I snimila sam do sada 3 pesme. Prošli singl je izdat za City Records, kao i ovi poslednji koji su radili Marina Tucaković i Damir Handanović, kojima puno hvala na saradnji. I šta da vam kažem? U stvari, nije vreća došla. Nije mi došla. Otkad sam, da, moram da kažem da sam u kompletu u kom sam ušla na farmu. Jesam kupala zato što mi nisi stigla uopšte stvari. Nadam se da ćete to da primite k znanju. I šta da kažem, tezgarim, radim svadbe, radim klubove, radim kafane i sve to poslednjih 8 godina. Mislim da je krajnje vreme da uradim nešto malo više i zato sam ovde, eto. I da otpevam pesmu koju ponavljam, Marina Tucaković je pisala tekst, Damir Handanović muziku i refren ću otpevati: vrati meni mene, pa laži druge žene, opet u igri bit ću ja, bilo čija. Vrati meni mene, to vrelo telo zgodno, sebe zadrži slobodno.